džungla nije kad ljudi zamišljaju džunglu kao amazonske prašume, pa sad ti se probijaš mačetom, pa tu arlauču majmuni i napadaju te, ne znam. To je jedna vrsta džungla, ima više vrsti džungle, a u principu, kažem, ovde kreću sela. Mislim, Indija je gusto naseljena država, da se razumemo. Najgušće naseljena, iako Kina ima više ljudi, Indija je gušće naseljena, zato što Kina je, ja mislim, površinski dva puta veća, čini mi se da ne grešim, možda čak i više od Indije. Indija ne ide kao površina Evrope, tu nešto, a Evropa ima 500 miliona, Indija ima 1.200.000. I prosto ljudi su svugde. Znači, nema više ono kao staromodnih džungli, kao pre sa tigrovima i slonovima, imaju samo ti rezervati, gde prosto, eto, tu su nabili životinje i to je to. Aca, krči put. Krenuli smo do jedne stene, gde je već Aca bio, ja nisam išao tamo. Ima jako zanimljiv oblik, kao da neko postavio... Kao da neko postavio na vrh brda. Zanimljivo je da koliko god duboko odeš u džunglu, uvek ćeš naći neke induse koji sede i pričaju telefonom. Onda smo naišli neku grupu nekih likova koji tako sede pored neke stene i nešto se domunđavaju, oni izgledaju baš, kako bih rekao, najprijateljskije. To su neki lokalni, možda primusi batinaši, ko zna. Samo su nam rekli da produžite. Da, rekli su produžite, momci. Mi smo produžili. Ja dolazim u neke kolibe. Volio bih da znam da li je to, mislim, verovatno jeste da je tradicionalni način gradnje, možda pre nego što počete grade kuće od cementa i betona, živjeli u kolibama, što nije loše, zato što prosto da bi napravio ovu kolibu, treba ti šta kažeš, Aco, nedelju dana? Nedelju dana, eto. Ajde, kažeš, 10 dana da napraviš kolibu i ovde je stalno toplo, znači ovde nema zime, tako da im ne treba grejanje, što je velika prednost života ovde. Ili da ti treba grejanje, ne možeš u kolibi. Pa, ne treba ti izolacija, čak ni kuće. Čak ni kuće u Indiji, ove normalne kuće, nemaju izolaciju. Zato što prosto im ne treba, ali kažem, ovo je idealno jer ne treba da uzimaš nikakav kredit od banke, napraviš kuću. Znači, imaju tu tehniku pletenja palminog lišća i to kad staviš to stoji. Tako da, eto, tu je možda neko i živeo pre, ali... Sada ne. Snimit ću s druge strane, ima neki krevet, ležaj. No i to, napraviš ga za 10 dana i jebi ga, boli te dupe, nemaš... Ne uzimaš kredite od banke, ne zadužuješ se. Nego tako živiš, kad se sruši, napraviš novu. I to je to. Pa da, evo tu. Tako to izgleda, tu može se smesti jedna lepa desetočlana porodica i da kuliraju. Can I record you a little bit? Sorry? Can I record you a little bit? Wait. Yeah, I just want to know, yeah, you just tell me the forest, you just tell me. That's the forest. So that side is a forest? Yeah. After the hill? Yeah, after the hill. And then there is like a wild animals. Yeah. What kind of the animals? Because on our farm there is a leopard. On our farm there is a leopard. He come and pick up the dogs. Hi man. Hi. Good. There is a bulldozer here. There is a bulldozer. There is a guy. Hello. So sorry man, I don't have enough space on camera. Hi. King. Bravo. Huh? Bravo. What? Sit down. Ah, to sit down. We go. He's going. This guy. I'm not getting. No. I thought he wanted to go somewhere. Evo ga kamionđija. Kamionđija ide u kamenolom. Gde si, brate?
Sad ću malo s tim, a? Ha? Hello? Where you go? Ah, we'll walk, thanks. Bye, bye. Znači, lik hoće da nas poveze, ali... Hoćemo da pešačimo. Evo ga, drugi lik s kamionom idu da tovare granit. Granit za Srbiju, za Kaldrmu. Gde si, brate? To, Srbija. Za ljubitelje horror filmova, ovo je idealno, idealno mesto. Pauci koji su napravili svoje legla. A sad stavi prst unutra, vidim šta će biti. Gde? Paukovo leglo. Ko je ovo? Evo, Vaca stavio prst. Ne mogu da, se probijem. Nema pauka, unutra. Nema pauka, da. Ne mogu da se probijem unutra. Nema pauka. Znači, tu žive indijski pauci. Da li su otrni ili ne, to ne znamo. Muzika je sve glasnija. Možda... Ili je neko selo, ili je neki usamljeni farmer pleše. Morat ćemo preko njiva. Nadam se da neće zameriti seljani. Pazit ćemo da ne gazimo. Jebi ga, ne znamo kakvi su ljudi ovde. Znam se da ne grešim, ali ja mislim da je ovo drvo nim, ali nisam siguran, ne mogu 100% da kažem. Drvo nim je jako, jako popularno, ne popularno, nego prosto cenjeno u Indiji. Veoma je lekovito, lišće može da se žvaće, može se pravi prah jedan koji se koristi za čišćenje zuba, ulje se pravi jako dobro za kožu, čak može da se jede, sad ne znam kakve ono dobrobit ima, ali sve u svemu jedno veoma lekovito drvo i visoko cenjeno kod Indusa, drvo nim. Sad mislim da se u prodavnicama tamo ove takozvane zdrave hrane može nabaviti, da li ulje, da li ta neka preparatura, ali u svakom slučaju je dobro, koliko znam, za kožu je jako dobro, znači za rane, ožiljke i za lečenje kože. Ovo je jedna jako lepa mala šumica. Kažem, žao mi je što ne znamo koje drvo je koje i šta je šta, ali eto, možda neko drugi zna pa može da kaže. Evo kako se plete. Za kolibe. Hello. Aco gleda i uči. Very nice, very nice. Indija može da pruži jako puno toga. Sad zavisi šta ko traži, da li si došao kao turista, da li si otišao neki ašram, da tražiš gurua, da učiš jogu, ili da sediš na nekoj obali, da gledaš u okean, da se kupaš, da odeš na Himalaje, da se penješ po brdima, da ideš po pustinji i da jašaš kamilu. Znači, prosto može puno toga da se vidi, da se oseti, jer, kažem ti, za mene kao neka druga, potpuno druga planeta, način života, shvatanje života i tako dalje. Što se tiče Indije, trebaš doći potpuno otvorenih očiju i realistično sagledati, zato što ti odeš napolje, vidiš takvu sirotinju kakvu ne možeš da zamisliš i takvo bogatstvo i takvu kulturu koja je građena godinama, koja je čudna, koja sadrži u sebi hiljade, hiljade godina raznih nekih drugih kultura koje su zapravo sve objedinjene pod imenom hinduizma. Nešto me vuče, ali ja ne mogu, znaš, ono kada prosto ne možeš u životu da definišeš tačno. Evo je stena. Hajde da špioniramo kamenolom. Znaš, u James Bond filmovima uvek ima neka scena u kamenolom, nekom nešto. To je u starnim filmovima bilo, kad se bori protiv ralja. Znaš ko su ralje?
Si gledao stari James Bondove? Kako te nije zanimalo, Lavcov je? Moraš pogledati sve filmove James Bonda. Onim starim se pojavljivo neki lik ralje. Onako bio nešto kao preko 2 metra visok i stavili su mu kao metalne vilice. Pa su ga zvali ralje. I on uglavnom, mislim, u 2-3 filma se pojavljivao i on je bio na kraju se uvek borio sa James Bondom, pa ga je ovaj kao jedva pobedio. Ralje, ogroman lik. Ala, neko prži muziku, brate, ju. Neka seoska proslava. Možda žrtvuju belce. Šta smeješ, jebote? Samo ti smeji. Dolazimo do jednog granitnog amfiteatra. Ima više takvih ovaj lokaliteta ovde. Sve je prebogato i prekrcato granitom. Ovaj, naravno, to se sad eksploatiše. Neverovatno, ali u isto vreme izgleda prelepo. A moglo bi se brčnuti ovde neki punoglavci, šta je ovo? Evo sve. Pa mislim, ono je na neki način čisto, jer ovde si možda ovde niko nije zagadio. Granit, čist. Čist, pravi granit. Ne znam da li kamera može da obaci i vidi se kako ovi čekićima razbijaju. Vidi se da ceo dan udri. Lupaju taj kamen na plus 40. Stvarno nevjerovatno. Ceo dan. Kao što neki znaju, a neki ne znaju, mi se nalazimo blizu Bangalora, oblast, država se zove Karnataka. I kada smo malo proučavali, videli smo da zapravo Karnataka je najbogatija država u Indiji sa divljim životinjama. Nekih 120 km ili 100, staje, kažem, stotinja km u onom pravcu, što vama ne znači ništa taj pravac, ali to je neki, čini mi se, jug. Nalazi se veliki rezervat sa divljim životinjama, slonovi, pitoni, majmuni, leopardi, mislim da ima i tigrova. Ali svugde ovde ima divljih životinja, naravno ima i ljudi, može se vidjeti da je sve prenaseljeno. Teško da možeš u Indiji da odeš negde, a da nema nekih ljudi. Ovde su, može se vidjeti dole, tamo s ove strane je kamenolom. Ovo je kao iz filmova sa James Bondom, baš sam pričao Aci o raljama, Aca nije gledao James Bondove, to su bile one, oni prvi James Bondovi, kada je bio, kako se zove, da li Roger Moore, kada se borio protiv ralja, onaj visoki lik sa metalnim ustima, i uvek se tukli nekom kamenolomu. Onda tamo nadalje, tu su neke palme, jezero, tamo ćemo sad da idemo, nalaze se sela razna, seljaci baš nisu nešto oduševljeni belcima, valjda zbog ovog virusa, ko zna, gledaju na televiziji, pošto u Indiji samo znaju za Ameriku i Evropu znaju, ali se znaju za Evropu, ali ne znaju, kažeš sad ja sam iz Belgije, mislim, to njima ne znači ništa, a Evropa, okej, znam, Amerika, naravno, i vjerojatno kad se vidi na TV-u, virusčina dolazi od belaca, brate, svaki belac je kužan. Aco, imaš šta da dodaš? Ne, sve si rekao. Eto, to je to, pozdrav svima, čujemo se kasnije.